klasičan prilog o čoveku koji je ličnost za sebe. Ali da nije takva ličnost, da ga nije snašlo to što ga je snašlo što se tiče proizvodnje jagoda, on je uradio neke odlične stvari i zato smo bili kod njega. Ovo je neverovatna priča, fantastična priča o herojstvu, borbi i uzgoju jagoda. Branko Matić definitivno ima najzanimljivije rešenje u jagodičnjaku koje smo do sada videli i možda i najbolji jagodičnjak ove godine. A osim toga, Branko Matić iz Loznice ima i multiplu sklerozu, tešku bolest koju uništava motorne funkcije organizma. Ovaj čovek je bio poznati armirač, posle oboljenja žena ga je ostavila s troje dece, ostao je bez posla, a onda se tako bolestan oženio ponovo i počeo da gaji jagode. Sada ima skoro hektar pod jagodama. Pa krenuo sam u 2009. kad sam se razbole i zato sam radio građevinu. Krenuo sam 2009. posadio sam 8 ari, a sad imam 70 ari. Vidi, radi se. Međutim, zanimljivo što je ovaj čovek obolao od bukvalno najgore degenerativne bolesti koje postoji, uopšte gaji nešto što se nije predao. Ali ajde sve to što on radi, nego što to odlično radi, da pustimo sada bolest. To je manje interesantno naspram nekih rešenja i iskustava iz kojih ovi zdravi mogu da puno toga nauče. Prvo, zanimljivo iskustvo što se tiče gustine sadnje. Branko tvrdi da sa dvostrukom sadnjom ništa ne dobija, čak i da može da se izgubi. Zato je posadio po jednu jagodu u svakom redu. Dakle, nema dvostruke sadnje kod njega. Pa na jednored radim prva godina, a za sad mi je bolja mi se pokazao jednored. Sad kad ćemo još branje, da vidimo kakva će biti u branju, ali lakše zasita pada na jednored. Broj sadnica? Broj sadnica je više staje po hektaru, neke 2000 do 3000 više sadnica stane po hektaru. Sa jednorednim? Sa jednorednim. A manji je razmak između redova, ili kako se to... Ne, manji je razmak između redova. Ovde imaš na duzni metar 5,5 komada. Sadnica na dvoredu imaš šest i po komada. Ali manji su redovi. A koliko su ukupno sadnica uhvati po hektaru, dakle? Pa znači oko 42-3 hiljade po hektaru. Ali ono što vam svo vreme bode oči je platno. Ovo platno koje vidite je izatkan polivinilski konac koji se koristi u fabrici guma. Ne propušta vodu, ali propušta paru. Idealno, Brankov otac je skupljao sitne parčiće iz fabrike. Posle su ih šili i od toga su napravili stazice koje su položene umesto slame. Nema korova, ima manje prskanja, jagoda je zdravija. Branko se lakše kreće između redova, tako da je sve perfektno i pedantno. Bakterije ne mogu da se razvijaju na polivinilu, jagode su čiste i zaštićene. Za sad je cvetanje i plod super. E sad, najčešće mi se dešava da u branju krenu kiše i da potrulu. Nadam se da ove godine sam radio zaštitu, stavljao sam ovo platno, da bi bilo manje isparavanje u srs. Platno. Dakle, ovo platno, kako ste došli na tu ideju, čemu ovo služi? Pa, ne treba prskanja totalom, jer kad se god prska totalom, zakati se poneka jagoda, isparavanje totala ode na jagodu, jagoda počne da žuti, to ta jagoda propadne, znači nema prskanja totalom, ne treba slama stavljati, pošto u slami već postoji bakterija za trulež, ova truljenja, i ti si odmah zarazio jagodu sa slamom. Samo treba kiša da padne i da se to raširi. Tako da pokušavam da smanjim trulež. Onda vodu propušta, a zadržava isparavanje. Tako da u toku branja, ako padne kiša, manje će biti isparavanja. I nadam se da će biti manji i trulež. Ujedno ide i manji prskanja, pošto nema buba, nema insekata, nema... A odakle je guma inače? Koja je originalna namena ovog materijala? To je platno fabrika ovde, Korc. Proizvodi Korc za gume i ona baca to platno. Znači to je njima višak od... To je njima višak parčićin od 2-3 metra, 5 metara. Ja da sam nastavljao
postavljala, koštala mi postavljanje jedno 500 evra i što sam dovlačio to platno, možda jedno 200-300 evra. Ajde, recimo da mi je izašlo 1000 evra to platno, ali to platno može da služi možda 5-6 godina. Druga značajna inovacija je ova. Fantastična stvar nastala iz nužde. Branko je sam osmislio specijalnu prskalicu koju je napravio zapravo od leđne prskalice, pošto nije mogao da je nosi zbog bolesti, i oruđa koje mu je bilo dobro poznato, građevinskih kolica. Obratite pažnju gde prskaju dizne. Tačno, tako reći, na dva reda. Između tog reda prolaze dve dizne koje prskaju jedna s jedne, a druga s druge strane, celu biljku. Kod drugih prskalica aerosol ide od dozgo, a ovde ide od dozdo i sa strane. Da bi se dobio zdrav i zdravstveno ispravan plod, važno je da kontaktni fungicid, ponavljamo kontaktni, a ne sistemični, padne i na plod, a ne samo na list, koji u stvari naravno štiti plod od kiše, sam list, prirodno. Međutim, ovde se štiti plod i to najbezopasnijim kontaktnim fungicidima, a ne sistemičnim, što je veoma važno. Zdravija jagoda i zdrava za potrošača, a uz to štedi se novac, jer nema prskanja sa strane, nema rasipanja, samo se prskaju precizno živići. Fantastična, fantastična improvizacija. Pa smislio sam sam, pošto ne mogu ja da prskam, žena ne može da nosi prskalicu od 25 kila na leđima, nekako da bude lakše da stavimo na kolica, pa hajde da stavim granu, pa sam stavio dve grane. Prvo sam stavio bio naprijed, pa kako ide, ono se ide na nju, pa sam izvukao pozadje i sad je super, prska dva reda, potroši 200 litara od tečnosti na 70 ari. Samo 200 litara tečnosti? 200 litara tečnosti. Ali čekaj, onoga prska i s jedne i s druge strane, i dole, i gore, i sa svih strana, da. A ne prska sa strane, što je najinteresantnije. Da, ona prska pravo u jagode. I samo u jagode prska? I na plod, i na cvijet, i... Fantastična stvar. Znači, ono, kad se prska, on zna da si poprsko, da si poprsko plod, da nisi sam poprsko list, jer plod je... Kad se radi zaštita, on najčešće padne po listu, ne padne na plodu. Možda je baš i zbog svoje bolesti Branko toliko rešen da ima najzdraviju i najsvežiju jagodu na tržištu, uvek i u svakom momentu. Bilo je dosta ljudi koji su mu pomogli u ovome što je radio. Deca, porodica, supruga, PSS Loznica, lokalni lanci i marketi po Loznici koji rade otkup jagoda, ali da u ovom čoveku nije bilo unutrašnje snage, ne bi uspeo. Da sam znao da je ovako oko poljoprivrede, građevinu ne bi radio nikad, vjerovatno. Tako mi se svidilo to oko te jagode, da je radim oko nje. A tera me sama bolest, imam troje dece. Mora nečega da se živi, od penzija je mala, 12.000, 13.000 penzija. To ne može da bude ni za leko, leko je za mesečno dajem 5-6.000, a troje dece ima. I sad, kako da živi od toga? Ja moram još neki doprinos, deca su mala, oni pomažu koliko mogu. Branko nije pobedio multiplu sklerozu, to ne može niko, ni medicina nije uspela, ali nasmejao je se i pljunuo je u lice. Osuđen pronašao je način da bude koristan društvu i da proizvede odlične slatke jagode. Ovaj vredan čovjek može istinski da bude vodilja. Pričamo, eto, čuli ste priču o zdravim jagodama, kako da proizvodi iz Srbije ostanu zdravi. Mi smo u par proteklih, da kažemo, godina, možda dve godine, to traje, govorili o izgradnji skladišta opasnog otpada. Prvo je trebalo bude u Krnjevu, pa onda u Pojatama, pa onda u opštini Kovačica. Evo, dođe red na Staru Pazovu. Sa nama ovde u studiju